hroničan umor je veoma iscrpljujuće za naš organizam i dešava se čak i u situacijama kada smo odmorni i naspavani. U situacijama kada puno radite, a nemate vremena za odmor, koktel vitamina će vam omogućiti brz oporavak. Ljudi svi većinom žive jako stresno, jako je zamorno, znači došlo neko vreme gde čovjek radi po 10-15 sati, jako brzo se živi, ishrana nikome skoro nije adekvatna kako bi trebala, sve je skoro poluzagađeno, i voda i vazduh, i onda smo stigli do zaključka da bi trebalo da postoji neki sistem, neka metoda kako bi podigli taj vitalnost, taj moć organizmu, znači na najbrži i najefikasniji način. Mi smo napravili u našoj klinici jedan kompletan plan i program infuzija. Biće 5 vrste različitih infuzija. Biće infuzija za vitalnost, biće infuzija znači za detoks, biće infuzija za mršavljenje, biće infuzija za anti-aging i bit će neka posebna infuzija po raznim znači potrebama koje ima svaki klijent. Potrebne su većinom krvne analize koje treba da se donese i anamneza, čak ponekad tako ljudi koji putuju nemaju ni krvnu analizu, ali po simptomima. Znači, ako neko kaže da ima nesanice, da je hroničan umor, ako kaže da osjeća se onako malaksalo, ako osjeća se da je dehidrirano i tako dalje, pravi se adekvatna infuzija i odmah, to je ono što mi možemo da garantujemo, da odmah u roku od pola sata imaće veliko poboljšanje.